Šta radite? Pa znaš, ona serija Balkanika što se dugo najavljiva. Ja znam. Evo, izašla je. Nemoj zapravati. Ja, vidiš, odeš na njihovu stranicu Balkanika, crtica, gledaj, točka me. Dobro. Evo, došao sam sad tu. Dobro. Ćemo gledat? Pa hajde. Evo, piše, gledaj Balkan. Kaže, dobrodošli na Balkan. Pa to se plaća, 5 eura. Pa normalno da se plaća. Vidiš šta piše. Gledanjem donirate 5 eura za novi, još uzbudljiviji nastavak Balkanike. Znači, da bi snimili drugu sezonu, treba skupiti para. Kužiš? Aha. A evo, ne možete. Čuj, pa to je džaba bala, najde šta. Ajde. Piše join. Evo, idemo na join. Šta ti traži vamo? Evo ide. Ime, Jure. Karamatić, Dobro. Mail, imam mail. Evo ti hoću mail. Lozinko. E sad plaćaj. Payment, vidiš, piše plaćaj. Nešto, ne bi ja to, tu karticu dava tu, to je meni nesigurno. Pula sigurna platforma 100%, pa Coca-Cola koristi ovu platformu, šta se sekiraš? Ma ja bolam, sigurno, 100%. E vidiš. Card number, to ti je broj kartice, pišeš ovaj broj. Dobre. Ovo je broj kartice, nije Dobre. Ovo dole. Dobre. Ovo gore, evo. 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 To je to. Evo ga. Čas posla. Piše ovo MMJJ. To ti ovo datum isteka i ovo godine, evo. Da. Ule, sve, evo. Evo, vidiš. To. E vidiš sad ovo CVC. Znaš šta je CVC? Okreneš karticu s druge strane. I ova tri broja ovde. Evo. I to je to. Evo, continue. Eto. Tako jednostavno. Ja bolam. Šta si ti misli? Pa hajde pali nam prvu onda. Hajde, daj nam ti malo atmosfere, napravi to hoću, sve i... Hoću. I znaš šta ću ti reći? Ličiš mi dosta na onog struju, onoga lika. Išti ti. Kako znaš da mi izgleda? Ma iz trailera, jebem te usta!